Ta Darkova rečenica otkriva da je samoživ, da puca, da juri, da nije onako fini, da je obrtunjav, nja, i da nema o nikome nikakvo mišljenje i da njemu sve cool man. Eto to govori. Nego da je, ima samo, što sam uvek govorila, ima stravičnu self-control. Što bi ja rekla ovako, sad sam ga bocnula sam ga tamo gde sam ga zagolicala da malo skine, padne ta maskica. Da kaže to što je rekao, to govori o njemu. Da je samoživ isto, da gleda sebe i svoju guzicu, da je mnogo dobra ona reč.